Znaš šta ću morat? Morat ću odvojiti 330 ojra i uzeti ovaj stabilizator onaj. Stvarno je lijepo. Hej. Gdje si ti? Prekrasno. A po toj dolini ćemo se mi vratiti, nećemo više ići ovdamo ove zavrkance. Da, da. Tamo još malo odemo i onda kad se budemo vraćali... Odlično, ovo će jako lijepo izaći. Hoće. Jednom godišnje ovdje prođem i ovo prvi put da sam na ovakvu. Thank you.